Odlazak Marka Vidovića ostavio je trag na fudbalerima Radničkog. U derbiju 13. kola protiv Kabela pružili su najslabiju partiju u sezoni, tako da su Novosađani sasvim zasluženo pobedili sa 1-0. Svi koji vole Radnički što pre treba da zaborave prvo poluvreme. Nije bilo igre, želje ni potrebne energije. Treba izdvojiti samo sumnjivu situaciju iz 25. minuta, kada je Petrović oborio Mančića u 16-tercu, a sudija Tomić odmahnuo rukom, iako je mirne duše mogao da pokaže na belu tačku. Gosti su imali nekoliko prilika. Dražić, Nigerijac, Nebo, ali mreže su mirovale. U 52. minutu trenutak odluke. Prekidi su izgleda rak rana belih. Gol sličan onom iz Smedereva. Strelac za Kabel bio je Govedarica. 3 minuta kasnije Radnički imao 100% priliku, ali je Spasić šutirao pravu golmana Vukliša. Golman Novosađana istakao se i u 56. minutu, kada je sjajnom paradom zaustavio udarac Mirkovića. U 67. minutu 100% prilika za Tolića. Vukliš je intervenisao, gledalci na tribinama bili ubeđeni da je lopta prešla goliniju, ali je to teško reći i na osnovu našeg snimka. Nekoliko minuta kasnije, Dojkić je lepo grudima spustio loptu za Pobulića, ali je Vukliš ponovo odbranio. U 76. minutu, Pobulić je slobodnog udarca pogodio spoljni deo mreže. Gosti su se opredelili na odbranu i do kraja uspešno sačuvali svoju mrežu. Radnički Kabel 0-1. Igrali smo stvarno protiv najbolje ekipe do sada u ovih 13 kola u Prvoj ligi Srbije. Znali smo da je teško gostovanje, ali smo se to postavili tako, igrali u nekom novom sistemu, neki igrači nisu mogli da igraju zbog povreda i uspeli smo eto da odigramo prvo poluvreme, mislim da smo igrali mnogo bolje nego drugo, nismo to krunisali pogotkom, u drugom poluvremenu smo dali gol, možda malo rano za ovakav tok utakmice, ali smo eto uspeli da održimo tih 1-0 do kraja. Milan Ćirić je u ovom susretu vodio Bele sa klupe. Ističe da treba izvući pouke iz ovog poraza. Mi smo znali da ekipa Kabela igra dosta dobar futbal i u defanzivnom pogledu dosta agresivno i kompaktno, tako da smo morali da odigramo brže, da brže ide pas. Nažalost, i pored ovako, da ne kažem spore igre, uspeli smo da napravimo dve, tri odlične šanse, ali nažalost nismo uspeli da damo go. To nam se ponavlja već drugu utakmicu za redom, ali dobro, probat ćemo da napravimo analizu i da vidimo gde smo grešili i da probamo da to ispravimo već za nedelju. U 14. kolu nedelju Radnički igra u Vranju sa ekipom Dinama.